Da, takve situacije su vrlo česte u internacionalnim federacijama. Ja sam u pravnoj komisiji Svetske rvačke federacije i odlučujem zajedno sa još troje ljudi koji su u komisiji o dobrim pozitivnim slučajevima Svetske rvačke federacije. Kako bih rekla, mi se zaista trudimo da sagledamo sve aspekte određenog dobrim pozitivnog slučaja i da nikoga ne gaznimo više od onoga što mu pripada po kodu, po Svetskom antidoping kodeksu. Sagledamo sve što se u njegovom životu dešavalo i sve ono što je on izjavio, sve dokaze koje je dostavio i tako dalje. Zato što nije u redu da nekoga kaznite više od onoga što mu zaista pripada, zato što ne želite da se unesete u problem tog slučaja koji imate ispred sebe. Najlakše je dati maksimalnu kaznu. To je svakako svima nama najlakše. Kaznimo 4 godine i završili smo priču. Moramo razmišljati o svemu. Vi stipendisti koji su godinama tu sa nama zajedno, mi pričamo o tome da moramo da razmišljamo na način da je sport sportistima njihov život i da ukoliko vi na pravi način ne sagledate tu celu situaciju, vi nekome oduzimate njegov život, njegov posao i sve ono što mu zaista pripada. I u ovim situacijama stvarno treba jako, jako dobro promišljati i donositi ispravne odluke.